Po prvi put, znači da ima kako će da ona reagovati na senzaciju limeta. Ti će bibu. Hajde, hajde pi. Ništa zna. Je li ti dobro, a? A? Je li dobro? Hoćeš još? Hajde, hajde pi još. Hajde pi još. Znači nikakva reakcija, a nova kisela, znači evo sad smo ju otvorili. Ne može li još malo, još malo popiti. A ćeš još? Čekaj, ne, ne, ne. Samo sekundicu. Ne. Hajde, sjedi. Sjedi. Baš joj se sviđa, znači. Čekaj. Hajde. A? Hajde još pi. Hajde pi. Umbrljavo cvr. Ima da podriguješ do preko. Ešte čuo ovaj zvuk? Aha, evo ga, podriguje, podriguje. Da na zvani. Gledaj, gledaj, gledaj. Blizu je. Mislim će biti još više vruće.